Kristijan Golubović diskvalifikovan je iz zadruge nakon što je fizički nasrnuo na Uroša Ćertića. Sada planira povratak u reality, ali i otkriva detalje podzemlja 90-ih i odnosa sa Legijom. Bivši reality učesnik Kristijan Golubović izbačen je iz zadruge nakon što je pretukao kaskadera Uroša Ćertića, nakon čega je završio u policijskoj stanici gde je dao izjavu, a zatim je pušten kući. Golubović planira povratak u Zadrugu 6, a u velikoj ispovesti otkrio je mnoge detalje iz burne prošlosti koji do sad nisu bili poznati javnosti. On je ispričao kako je svojevremeno Željko Ražnatović Arkan tražio od Milorada Ulemeka Legije da ga nadgleda jer je bio hirovit i oduvek je težio da isteruje pravdu. O Legiji ljudi generalno neće da me pitaju. Misle da izmišljam jer je on u zatvoru pa ne može da odgovori. On može da odgovori uvek. On je u ono vreme bio ispod mene, hijerarhijski na ulici. Bio sam veća glava od njega u kriminalnom smislu. Započeo je priču Kristijan Golubović i odmah objasnio. On dolazi iz Legije, Arkan, Šešelj, Ratište, sve što je naučio primenio je kod nas. Posle je dobio drugačiji autoritet. Više nisu pričali da iz Kristijanove ekipe, mi smo iz ekipe 80-ih, kada se pucalo i ubijalo za sve, ali se nije toliko pričalo. Neokomunizam nije dozvoljavao da se piše o tome kao danas. Legija je na ulici bio pacifista, nije mi davao da se bijem. Kad sam čoveka 18 puta izbo nožem jer je maltretirao devojku, on me sprečavao. Taj čovek je maltretirao Legiju, njegovu porodicu za našim stolom, on je hteo to da ispegla jer je čovek pijan, a ja sam reagovao. Sve do zemunskog klana išao je linijom manjeg otpora. Uvek skače na mene, ne na druge. To je pravi Legija. To je Cema zapravo. Legija je atentator. Tu je razlika. Arkan je rekao, idi nađi Kristijana da ne ide po Voždovcu tamo da ubija. Stavi ga na leđa i dovedi ga u Erdut. Imao sam 20 kila zlata i 100.000 maraka u to vreme. Meni nije bila potrebna ničija pomoć. Mogao sam da poginem ili da budem najveće ime u Jugoslaviji. Rat se desio u međuvremenu kad sam skočio sa 17 metara na beton, ostao živ i nastavio dalje. To je Arkanu imponovalo. Hteo je da mi pomogne, ipak takvog momka treba imati u ekipi. On je bio poslanik, sila, dođe meni i kaže, dođi kod nas, nemoj da pucaš, izgubit ću glasove, nema onda posle ništa. Kazat će ljudi da sam heroj, a Kristijan po Vukovaru ubija ljude. Uradio sam nešto kao i sa Urošem. U kući sam pucao ljude i predmete, pa je on poludeo i zvao Legiju. Mene niko nije mogao ni da dovede negde, ni da me najuri. Sa mnom je mogao samo kompromis. Golubović tvrdi da je predvideo da će zajedno sa Legijom i robijati. Imao sam autoritet nad Legijom dok nije postao Legija. Uvek smo bili kao braća, ja sam bio sa njim sat i po vremena pre nego što se predao. Sedeli smo i pričali. Pisali smo poeziju njegovoj deci. Pisao je pesme deci i neću da kažem zašto se predao dok mi ne da zeleno svetlo. Porodična stvar je u pitanju. Smučilo mu se sve u privatnom životu, mučilo go je sve i svašta, pa se predao. On nije bio ničiji čovek, totalno za sebe. Čovek sa 1.000.000 evra u džepu nije hteo da kupi jedne normalne patike da nosi, nije ga to zanimalo. Nosio je kožnu jaknu, lila trenerku i cipele. Ja kažem, ne ide ti to tako, on kaže, mutavi ajde, ne jedi g. Imao je svoje rutine u trčanju, s treningom, otac vojnik, majka pobožna, bio je opsednut time da postane padobranac, koji je hteo da skoči 1000 puta iz aviona. To je bio Legija. Nije se drogirao kao što se priča. Imao je 2 puta i sreće što diše na doživotnoj. Ima vremena da se pokaje za sve što je uradio ili ne. Da sumira ceo svoj život, ali opet diše. Drago mi je jer mi je drug. On je moj saputnik bio kroz mnoge nezgode. Težina njegovih dela to će platiti pred Bogom. Ja sam ih platio. Kad sam mu rekao da ćemo jesti paštetu u centralnom zatvoru, on je rekao ti možda, ali ja sigurno ne. Kad sam otišao po ručak i skočio na rešetke, a on leži na krevetu i kaže, mutavi, bio si u pravu i ja jedem istu tu paštetu, sad smo ovde na istom. Ja sam bio na slobodi i kad je harao Veljin klan, pa sam bio bezbedan. Šta vam to govori? Kada su najgori klanovi vladali, ja sam bio na slobodi, svi su znali za mene, nisam bio po zatvorima.
Nosio sam na plećima 20 klinaca, stan, kirije, automobili, motori, sve. Imao sam sve, a niko, pa ni Arkan nije mogao da mi priđe. Svi su mi se smejali, i Ćenta, i Arkan, i svi, što sam stavio kamere na kuću. Ja sam njima bio idol, a ne oni meni. Ćele je nosio kosu kao ja u ono doba. Poštujem kad neko postane autoritet, kriminalac i slično i daću uvek smjernice kako da neko funkcioniše u tom svetu. Ispričao je Golubović koji je poručio da bi Uroša Ćertića maltretirao do kraja realitija, psihički, ne fizički, i da ne bi izdržao ni mesec dana. Uroša sam prebio jer je ispred mene ugrožavao slabije. Ja ne mogu da ćutim na to. Kad na ulici vidim narkomana da pljačka ženu, dobije batine, ja sam Robin Hood. Ispred mene ćute kao miševi. Uroš je na foru zavrtao bradavice ljudima da ga kamere ne snime. Sve je podmuklo radio, bilo je bezbroj slučajeva fizičkog nasilja nad drugima. Neci pljuje Šlajmaru na leđa, zove ga ciganskom pederčinom, a to niko ne snimi. On je homofob, Valentini je kidao bradavice podrugljivo pa se sklanjao. On je pokazao najgoru verziju sebe, a ja sam reagovao na nepravdu. Bugarin je hteo da ode kući i namerno je sebe diskvalifikovao. Ako gledate snimak, 2 puta ga je promašio, jednom udario. Uroš nije dobio ni 50% naših udaraca, samo je odglumio da je povređen. Uslovio je i produkciju da nas izbaci i policiju da nam uzme izjavu. Kad su svi shvatili da je to njegova gluma, skontali su da je hteo mene napolju. Mrtav je svako ko stane ispred mene i pokuša da me uvredi. Ti su retki koji mi se lično suprotstave, mogu samo kad su daleko, ili su mrtvi ili moraju mene da ubiju posle toga. Meni kad se čovek zameri, zaslužuje metak u glavu, ali ovaj tip čoveka kao što je Ćertić, njih treba mučiti mesecima. Poručio je Kristijan Golubović.